U narednih 90 sekundi Miloš Vulić ne sme da kaže da i ne. Jel si spreman za igru? Jesam. Kako se zoveš? Miloš. Miloš? Jel znaš pravila ove igre? Znam. I šta ne smeš da mi kažeš? To i znate. Reci mi, nosiš broj 6? 7. Zašto si odabrao 7? Jer deska nije bila slobodna. Hoćeš li dosta je zameniti Krstičića sa sedmice? Nadam se. Reci mi, jel se bolje osjećaš levo ili desno na terenu? Levo. Sigurno levo? Sigurno. Jel bi se snašao desno? Bih. Tvoj omiljeni predmet u školi? Matematika. Završio si i ekonomsku školu? Gimnaziju. Je li bilo teško u gimnaziju? Onako. Šta ti je predavala razreda? Hemiju. Je li si volao hemiju? Jesam. I šta si najviše zapamtio iz hemije? Atome. Reci mi, o čemu najčešće pričaš sa svojim cimerom u sobi? O svemu osim fudbala. Ko je bolji fudbaler? On. Koliko će golova dati? Minimum još 10. Jel može to da prevaziđe? Može. Šta ne smeš da kažeš o ovoj igri? Vi to znate. Reci mi, da li će Zvezda osvojiti titulu na kraju sezone? Naravno. Kako ćeš je proslaviti? Sa saigračima.